Svaki put kad je odlazio na put, bilo je strašan taj kad će se vratiti, šta će se desiti i to ne možeš da navikneš da živiš s njim, nego jednostavno strahuješ potajno. I on je to znao da ja brinem i on je zato to tajio. Drena Mandića sam upoznao i pre nego što je postao član planinarskog kluba Spartak. Njega sam upoznao na takmičenjima u sportskom penjanju. Pre toga dolazio je na veštačke stene u halu sporta gde smo imali našu veštačku stenu, gde smo zapravo vežbali sportsko penjanje, gde su bile organizovane neka takmičenja i njega na takav način sam bolje upoznao i od tada ga znam kao momka koji je veoma sposoban penjač. Upoznali smo se, to je bilo 2006. verovatno, na nekim od tih sastanaka priča kako ćemo, šta ćemo. Ali zaista dobro sam ga upoznao na toj ekspediciji, znači jer tada smo proveli tih dva i nešto meseca zajedno i tada smo se zaista, ono da kažem, upoznali. Ovo do tada je bilo onako površno. Drena sam upoznao negde 2005. 2006. na Fruškoj gori, naravno. Početo je negde da se radi jedno vežbalište, Orlovo bojište, i on se tu odmah uključio. I tu su neki naši prvi kontakti počeli. Naravno, kako se... Završili smo Mount Everest, jedan projekat Mount Everest, i planirali smo projekat K2. I nekako su naše druženja po tim projektom počela biti sve češća. I počeli smo više pričamo o planinama i onda sam ga počeo da ga upoznajem. Ne samo kao planinar, nego inače voleo je da putuje. On je slobodan dan, na primjer, nije došao na Kelebiju da prespava ili kod kuće ostao da prespava, nego je seo na voz i otišao u Novi Sad da pogleda kako izgleda most koji je srušen. I vratio se natrag. To je bio jedan njegov vikend. I sam sa tranac na leđa i otišao. On je takav bio. Zato je živeo. Dren je donekle malo čudan momak, specifičan. Što god je radio, radio je do kraja. Tako je i ovo alpinizam, odnosno planinarstvo je radio iz srca i do kraja. Uključio se maksimalno što je mogao, dao je sve što može. Strašno smirena osoba, strašno strpljiva osoba i osoba kojoj ništa nije bilo teško. Znači, uvek je bilo vremena za sve, sve što smo se dogovorili, sve se moglo odraditi. I imao je osobinu da me spusti na zemlju kad god je to bilo potrebno. Super je Dren, znači kasnije sam išao i na neka penjanja ovako van tih himalajskih ekspedicija sa njim, gde se pokazao fenomenalno, znači ne samo kao penjač, nego i baš kao drug. I u nevolji nekoj imali smo na komovima neku akciju kad nas je neka mećeva uvatila u silasku, baš je onako i pomagao i ljudima i koje nije ni znao. I baš tu me, da kažem, najviše oduševio. To su zaista ljudi koji su drugačiji na neki svoj način, koji imaju zaista visoke cilje i bukvalno. I meni je bilo zadovoljstvo sve njih poznavati Drena, ali ono što je, da kažem, neki uspeh, jeste taj navijački uspeh i jedna prilika da ih podržavamo u njihovim naporima. 2007. godine Dren Mandić odlazi na prvu veliku ekspediciju. Osvajanje vrha Broad Peak, čija je visina preko 8000 metara. Nakon dva meseca planinarenja, članovi ekspedicije uspešno su se popeli na vrh. On tad je došao sa Broad Peaka. Tada je dao izjavu da mu je bilo strašno i strašno teško. I meni je lično rekao da mama, ja više nikad neću ići. Meni je to prvo rekao na aerodromu kad smo ga dočekali. Ono, zagrlio me i rekao više nikada ne ide, na što sam ja rekla da. Mislim, naravno, to je zbog toga jednostavno fizička i psihička istrpljenost pod jedan. I vratiš se kući. To je ne samo promjena klime i okruženja, već načina života. Znači, oni nisu tamo 5 dana. To su 2 meseca, nečeg potpuno drugačijeg nego ovde. Čovjek mora pre svega biti, da bi se bavio planinarstvom, odnosno i alpinizam, naravno malo avanturista. Ali kad kažeš avanturista, to je vrlo širok pojam i vrlo opasno to reći. Jer avantura je jedno nešto nekontrolisano. U tome se razlikuje alpinizam, on je kontrolisan, trudiš se da sve rizike svedeš na minimum. Znači, upravo ko želi nešto da bude donekle, da vidi
planine, da vidi sveta, naravno, i da vidi prirodu, da bude to donekle kontrolisano, treba se bavi planinarstvom, odnosno alpinizmom. Čini mi se da većina ljudi u planinarstvu kreće sa tom idejom da će ih planinarstvo učiniti, da će planinarstvo nešto dobro učiniti za njih, ili za njihovo zdravlje, ili za njihov neki duhovni život, pojma, recimo tako nekako. A onda kada iz tog planinarstva koje podrazumeva penjanje na neke vrhove kao što je Fruška gora ili kao što je Đombe tu okolo i Subotica ili kao što je neki tamo, ne znam, Kopaonik, pa onda možda neki Triglav, jel da krenete na neke više planinske vrhove ili na neke strmije uspune, onda shvatite da to ima i neke svojih rizika. Na planinama su brojni rizici, u tome su knjige napisane. Opasnosti su lavine, opasnosti su promrzline, opasnosti su strme padine, opasnosti su zaista brojne. Kako da kažem, teško ih je i navesti sve. Međutim, posle nije prošlo ni dve nedelje, čitam u novinama intervju, ma kakve dve nedelje, možda nedelju dana, u Subotičke, ako se dobro sećam, da Mandi Tren dao izjavu kao: eto, mislio sam da nikad više, kako mi je bilo teško, a sad kad sam se odmorio, odlučio sam ponovno da se spremam da idem na K2. Kad sam ja to pročitala, bila sam razočarana, bila sam povređena, bila sam ne znam nijakakva. Bilo mi je strah. To je bila njegova odluka i ja sam posle počela pozitivno da razmišljam da šta bi on postigao, šta bi bilo da ga sad zaustavim. Cijelog života bi mi govorio, eto, mogao sam uspeti, nisi me pustila. Ako ode, desit će se što treba da se desi. Desilo se ono što je trebalo da se desi, nažalost. Ista ekspedicija, odmah nakon povratka sa Broad Peaka, počela je intenzivne pripreme za još viši vrh pod nazivom K2. K2 visok je 8611 metara i najteži je za penjanje od četiri vrha koliko ih ima na planini Karakorum. Skoro godinu dana pre ekspedicije, gotovo svakodnevno, ako ne možemo da kažemo svakodnevno, svakodnevno smo razmišljali i međusobno razgovarali o ekspediciji, o pojedinim problemima, segmentima koji se tamo javljaju. Pripreme su neprestano, kao i u svakom sportu. Znači, ljudi često pitaju kako se mi spremamo. Spremaš se, trčanje, plivanje, šetnja sa rance po Fruškoj gori ili nekoj drugoj planini, nebitno. Dren jeste pre svega bio psihički jako staložen. I priprema za K2 je trajala ne samo tu godinu između dve ekspedicije, već i pre toga. Fizički svaki dan, a u glavi onako postepeno, sigurno. Pomoć planinarima, između ostalih, pružio je i grad Subotica. Svaka ekspedicija košta, pogotovo jedna ovakva. Mi nismo želeli kao grad da čitava ta priča prođe mimo nas, želeli smo da im pružimo podršku, kao što i tom planinarskom udruženju generalno pružamo podršku i kao posebno razrezano budžetsko, kroz jednu posebno razrezanu budžetsku stavku. Mislim da je iznos bio nekde oko 450-500 hiljada dinara, gdje su oni nama, kao što sam rekao, tačno taksativno naveli za šta će ta sredstva biti potrošena. Preskupa je i zaista i puno košta jedna takva ekspedicija. Govorim u tom nekom organizacionom, materijalnom, robnom, svakom drugom smislu. Bez obzira na iskustvo, pred svaku novu ekspediciju, svaki planinar polazi sa određenom dozom straha. Strah je nešto što postoji u svakom normalnom čovjeku i ja ne bih voleo ni da penjem, ni da idem na neke ekspedicije sa ljudima koji se ne plaše. Jer onaj ko se ne plaši, on je meni nerazumljiv, da ne kažem da je on za mene, kako se to narodski kaže, lud. Ja. Čovjek koji se ne plaši nije oprezan, a neoprezan čovjek sebe i svoje drugare dovodi u opasnost. Strah te navodi da se dobro pripremiš za ono što predstoji. Koji se ne boje, ne treba se penjati na planine. Znači, takvi ljudi tamo najčešće ostaju. Moraš se bojati, ali biti siguran u sebe. A kad si siguran u sebe, ono svi rizici manji. Svakako, sa velikim strahopoštovanjem treba prići naročito planini kao što je K2. O tome smo jako puno pričali. I puno primjera je bilo
čuveni planinari, možda meni ne toliko, ali koliko njemu, šta se sve dešavalo, kako su ljudi ginuli. Znači, strašne životne priče u suštini i onda smo se zezali. Mislim, ja sam bila u fazonu, haha, samo probaj da pogineš, ono, dobit ćeš batine. Mislim, niko ne razmišlja da će to tebi da se desi, niti on razmišljao ili bilo ko od njih da će ići tamo da pogine. Znači, jeste to prisutno, ali to nije nešto što ti određuje put. On je meni govorio, mama, ako mi se negdje nešto desi, nemojte me donositi. Meni bi ovdje u Ravnici bilo dosadno. Meni je bilo neshvatljivo, znači, da se čovjek koji pogine ne spusti, dok mi on ono nije rekao, kao, pa upravo u tome poenta. Mislim, treba da ostane tamo. Plus, što je svaki, naravno, rizik pokušaj da se spusti. Vojvođanska ekspedicija na put ka Pakistanu krenula je 2. juna. Toga dana Iso Planić i Dren Mandić, kao i njihovi prijatelji i rodbina, okupili su se u planinarskom klubu u Subotici. Svi se nešto smeškaju, kao pričaju. Mislim, pričaš nešto, ni ne čuješ šta ti se priča, niti slušaš sebe što govoriš. I onda ono, rastanak, pozdrav neki, odvratan osjećaj kad odu i mislim to je to. Među vremenu se rodio unuk mi od starije ćerke. On je bio kršteni kum njemu, a on je još bio mali jer tek decembra je rođen. I on je otišao, od njih se oprostio, a mi smo ga čekali u klubu planinara kao i ostali planinari i rodbine i šta ja znam ko su još bili tamo i sini svoji i porodica i šta ja znam. Svakog je izljubio, sa svakim se izrukovao, sa mnom nije. Bila sam ljuta kad je otišao i bratu sam rekla, rekao jesi video da je svakog poljubio, samo mene nije. I onda, posle, setila sam se što je on govorio, mama ću tebe ljubit kad se vratim. S obzirom na to da su planinari dugo odsutni od kuće, omoguće im je kontakt sa svojim najmilijima preko telefona i interneta. U samom baznom kampu imaju satelitski telefon, tako da smo se čuli recimo jednom ili dva put nedeljno po 2 minuta kada nazove mene, znači ja njega nisam mogla da zovem. I onda na brzinu, bla bla bla, šta ima novo, kako si, dobro si, ne može tu čovjek ništa ni da kaže. Pogotovo u smislu da priča. Jao, nedostaješ mi, volim te, procvetala je ruža u dvorištu i takve stvari. Znači, čisto ono da mu čuješ glas i to je to. A malo više smo mogli da komuniciramo mailom i to samo kad je bilo signala. Oni su imali svoj sajt koji su updateovali. Znači, stavljali su neke opširnije tekstualne vesti, fotografije, čak su i neke kratke videoklipove stavljali. Na taj način sam ja mogla i ne samo ja, već svi na tom sajtu da prate njihov napredak. A znači direktna komunikacija jedino telefonom. 3 puta me zvao i nismo pričali puno jer ja sam znam da je to skupo i ima puno njih s kojima bi on još razgovarao i trebaju razgovarati. Stalno sam ga bodrila, skupi snagu i izdrži, bit će dobro i čuvaj se, čekamo te i sve tako. Slala sam preko interneta 2-3 puta. Isto da ga bodrim malo. Vojvođanska ekspedicija bila je jedna od najspremnijih ekspedicija koje su se tih dana penjali na vrh K2. Prvi ozbiljniji problem koji je snašao planinare iz Srbije bio je odron kamena, ali na svu sreću tada niko nije nastradao. Isu i ja smo bili napred, tu je bukvalno bilo, sva sreća, tada je već bilo fiksiranih užadi. Pa onako na onom užetu trčiš levo-desno kao u igrici, izbjegavaš te blokove koji bi te samo oduvali odatle. Naravno, čim smo to preživjeli, da kažem, po proceduri odmah vičeš da upozoriš ove ispod tebe, pada kamenje, vičeš kamen ili kako god. Sva sreća to je urodilo plodom, pa su oni dole ispod nas to čuli, a čuli su i svu tu grmljavinu koju je pokrenulo kamenje i Dren je bio tu ispod jedne stene,
i opet naravno po proceduri primakneš se šteni što više jer to kamenje se odbija i veća šansa negde dalje da te pokupi. I onda je tu stavio ranac isto iznad glave da to nešto od tih sitnijih ga takođe ne zakači. Ja mislim da ga tu ništa nije pogodilo na svu sreću. Taj ranac bi ga spasao od tih nekih sitnijih kamičaka, ali da je ovo nešto veće te pogodilo, to je generalno od toga nema nekog spasa. Znači, to je rizik koji prihvataš i trudiš se da ga izbegneš ako možeš. Strah mi je jako počelo za njega da bukti u meni, što nikad nije toliko. Kad sam pogledala na internetu da je pročitala da je lavina bila i da je Drenka spasio ranac. Valjda mu je bila od Boga opomena. Ne znam. Krajem jula planinari su bili na nekoliko stotina metara od vrha. Zastava Srbije trebalo je da se zavijori na vrhu K2 1. avgusta. Mi smo krenuli za vreme lošeg vremena, uvereni da će vreme 1. avgusta biti povoljno po nas. I u tome smo uglavnom pogodili, uglavnom smo bili u pravu. Ne baš sasvim, pokazat će se kasnije, ali recimo da je taj najbolji dan za pijenje bio 1. avgust. Veče pred uspon, u stvari zvoni mi telefon, kao šta je sad, super, aha. Pa evo, kao krećemo, lepo je vreme, samo da ti javim, čujemo se kad siđem. Dobro, super, lepo se provedi, pazi, čujemo se. Mislim, znaš, nema tu šta da kažeš. I da kažeš nešto, možeš da ga opteretiš, a s druge strane, šta on tebi da kaže? I njima je već bilo ono, hajde da popremo brdo, tamo smo već 2 meseca i da idemo kući. Međutim, naša vremenska prognoza je govorila da će 31. i 1. biti povoljni dani. Još dole, u baznom kampusu, u ekspediciji međusobno napravile dogovor, sastanak tih ekspedicija kojih je bilo negde 8-9 u baznom kampu, međusobno smo se dogovorili da ćemo se podeliti u 2 grupe, pa da će jedna grupa peljati 31. a da će druga grupa peljati 1. augusta, da bi izbegli gužvu prilikom penjanja na sam vrh. Međutim, kada smo mi došli do drugog kampa, vreme je bilo toliko loše da je ova prva grupa u kojoj smo mi učestvovali, tako smo se podelili. Dakle, jednostavno smo morali da stanemo u kampu 2 i da sačekamo jedan dan. Iz tog razloga nas je ona sledeća grupa stigla, pa smo posle penjali vrh zajedno. Onda se tu odjednom stvorila ovda veća grupa penjača nego što je planirano. Stvara se nervoza, jedni iza drugih, suviše ljudi na jednom tom segmentu Užeta, što ne bi trebalo, ali u takvim okolnostima, znači, svi samo razmišljaju da što pre izađu gore, curim kiseonik, prolazi vreme, svi su nervozni. Znači, vi ne možete nikome da kažete sačekaj malo da mi odemo 20 metara pa ti kreni. Znači, iako su svi toga svesni, svi su se nagurali jedan iza drugog i u tom bottlenecku je bilo ono haos, znači, gužva, katastrofa. Mene čudi da nije puklo to uže na kome smo svi visili. Zbog niske temperature i vetra koji je duvao tih dana, led na planini bio je veoma tvrd, tako da su planinari imali poteškoća kod zabadanja dreza. U 11:15 Dren Mandić, koji u tom trenutku nije bio vezan za sigurnosni konopac, gubi ravnotežu i pada. To što se njemu desilo, desilo se između ostalog i zbog toga što se on tu nekako mimoilazio sa onom Norvežankom. Da. On je bio, kako da kažem, bio je kavaljer i džentlmen i u svakoj situaciji pa u toj, pa normalno je da ćeš ženskoj osobi dopustiti da ona bude na neki način osigurana u tom trenutku i da lakše prođe. On je izašao iz jednog strmog dela i jednostavno je pretpostavljao da na manjem strmom delu neće biti toliko problema i da će se on sa njom bezbedno mimoići. Da bi se mimoišao sa nekim, ti moraš da se iskopčaš i da se ukopčaš tamo iza njega. Neka školska varijanta toga bi bilo da ti imaš neki rezervni duži prusik, pa pre nego što se iskopčaš da iza ovoga se ukopčaš ponovo, pa tek onda da skineš svoje osiguranje, tako da ne postoji nijedan moment da si ti neosiguran. Ali
to kada se nalaziš na terenu koji je dovoljno siguran, to jako malo ljudi radi. Naročito tamo gore kada smo svi imali neke ogromne jakne, te rančeve, boce sa kiseonikom i tako dalje, to je praktično bilo neizvodljivo. On je bio svega od mene, levo, nekoliko metara, dva, tri. Ja sam bio zauzet zamenom boce za kiseonik, jednu sam vadio, drugu sam stavljao i nekoliko trenutaka pre toga na mene je skliznuo neki Holanđan, vođa holandske ekspedicije koji je nešto tu penjao se iznad mene pokušavajući da nađe neki stabilan položaj pa je skliznuo na mene i svog me izderao sa njegovim drezama, svojim klinovima koje se nalaze na cipelama sa 2 metra je pao na mene, izderao mi jaknu pa i mene. I bio sam u tom trenutku u nekom poslu oko toga da se ja kompletiram i vratim sebi. Mi smo svi tu bili relativno blizu. Iso je bio na vrhu tog, da kažem, užeta, pa malo izašao gore da nađe mesto gde bi zamenio taj kiseonik, odnosno ostavio tu bocu za povratak. Dren je isto pristigao, ali krenuo je na ovamo ka toj prečki kuda bi dalje trebalo nastaviti, da tu opet nađe neko mesto, a ja sam bio par metara tu iza na tom užetu koje je vodilo do kraja tog bottlenecka. Znači tu smo bili svi u 5 metara jedan od drugog. Na tom užetu koje je bilo zategnuto tamo dalje ka toj traverzi je visilo, mislim, bilo zakačeno još nekoliko njih. Da li se neko naslonio na to uže, povuko, šta ja znam, pa je on verovatno izveo tu Ceciliju iz ravnoteže koja je bila ukačena, a Dren je tamo prolazio iza nje, po tom, da kažem, već strmijem delu, tu je sve okej, ali tamo pola metra dalje je litica, da kažem. E, i onda se ona verovatno zaljuljala, gurnula i njega, ja znam da sam ih video kako zajedno padaju unazad. Na njenu sreću ona je bila ukačena, Dren nije bio i on je samo nastavio da pada, ona je ostala da visi tu gde je. Znači, Dren je prošao pored mene na 2 metra. I nastavio da se tumba dole niz taj žljeb, taj bottleneck, neko vreme. Nekim čudom se on zakačio, verovatno, tim cepinom na neko od tih fiksnih užadi koje su ostale iza nas. Tako da nije odmah skliznuo dole. Što je bilo dobro i dalo nam neku nadu da se možda nije puno povredio. I videli smo ga, znači mi smo odmah videli njega tih nekih 150 metara dole ispod nas. Neko je povikao iz te grupe ljudi koja je tu bila negde oko nas da se on pomerio. To je nama pružilo neku nadu i samo postegli još brže siđemo do njega da bi mu eventualno pomogli. Tako smo nekako bili poređeni da je Peđa bio najniži i on je prvi krenuo prema njemu, pa za njim je krenuo ovaj jedan visinski nosač, Husein, pa onda sam sišao dole i ja. Pri tim, da kažem, akcijama spašavanja, tebe uvek ponese nešto da što pre stigneš i tada ljudi ginu zbog te nepažnje, ne razmišljajući o svojoj bezbednosti. Znači, ja sam se trudio da budem pribran koliko sam mogao, trudio se da ispoštujem te neke procedure, da siđem ja bezbedno do njega, ali na sreću nije bilo puno iza mene. Ja sam vrlo brzo sišao dole, ja mislim da nije prošlo više od 15 minuta, što je jako brzo za te uslove, znači mi smo na 8200, na jako strmom terenu. I kad sam ja došao do njega, njemu je cepin bio omotan oko tog jednog užeta što ga je izustavilo. Peđa bi sišao dole i pružao mu je reanimaciju, prvu pomoć. Jednostavno, to je već sve bilo gotovo. On je bio 100 i nešto metara ispod nas. Probao sam kao da mu dam veštačko disanje, neku kao masažu srca preko svog tog odela. On je meni praktično, sada sam ja na toj strmini od nekih 45 stepeni, ja sam ga doveo u neku horizontalu, a ja sam klečao ispod njega, on je praktično meni bio na nogama. Obojica ukačeni na to neko uže. Ja sam tu uradio šta sam mogao da uradim, ali je bilo jasno da je on već bio mrtav. Kada smo shvatili šta se desilo, kakva je to sa dalje ekspedicija, kako bi to bila radost na vrhu, šta bi to bilo? Osvet o planini, nemam pojma. Planina je ravnodušna prema tome, planina to ne bi tako doživjela. Kakva je meni to satisfakcija, toga nema. Tako da naravno da je ekspedicija prekinuta.
radio vezom javljeno je u Kamp 4 šta se dogodilo. Istog trenutka, jedan od američkih lekara i jedan spasilac krenuli su ka mestu nesreće. I nekako oko tih 10-11 sati, dole smo bili ja i Miće, mi smo očekivali svaki čas da se jave sa vrha Botenika. Jer to je neki krajnji rok, inače, i će izaći na Botenik ili neće izaći, ili posle toga perioda, posle Botenika je po nekoj našem saznanju trebalo još najmanje 3-4 sata do vrha. A poznato je da je idealno da je 2-3 sata krajnji rok da se stigne do vrha. Znači, ili će izaći na Botenik za kupedi ili neće izaći. I svaki čas smo očekivali da se javi, pošto smo imali gore tri motorole, bilo ko da se javi, samo da nam saopšte na kojoj su visini. U tom iščekivanju negde, ne bih mogu da kažem koliko je sati, tačno mislim da je bilo 11:20-11:25, nebitno koliko tačno, javi mi se Isa i rekao je upravo je Dren pao. Po proceduri, u slučaju nesreće na planini, vođa ekspedicije zadužen je da obavesti nekoga od porodice žrtve. Nazvao sam njegovu devojku, odnosno ženu s kojom je živao godinu dve dana. I rekao sam, pošto još nije bilo potvrđeno da je poginuo, Dren je pao, kako se desilo, znači Dren je pao, sad će prići Peđa i Isa da vide tačno šta je. Oko 8 sati je zazvonio mobilni telefon i vidim da je pakistanski taj broj. Su rekao šta je sad, oni su na usponu, nisu valjda već sišli. I javim se i Milivoje, vođa je bio na telefonu. I ništa, počeo je razgovor onako prilično bizarno, kako si, šta radiš? Pa rekao, dobro sam, šta se desilo? Mislim, zašto bi me zvao? Dren je pao. Sad ono, gde je pao, kako je pao, šta znaš, kao ne znam ništa. Na 8100 metara su, negde je pao. Nazveće me kad se javi, kad čuje nešto. Kasnije smo se javili, tačno, sa tužnim vestima. U 11 sati. I ponovo zvonio telefon i ne znam, znaš ono, znaš, a ne znaš, nećeš da znaš. Ono, otprilike, slom je, ne znam, ruku, nije mu ništa, spustio se. Mislim, na 8000 metara, šta god da slomiš. I počeo je ono, rečenica, otprilike, Mirjana, ne znam kako da ti kažem. I ne znam, ne sjećam se, ničeg više. Znam samo da mi onako ruke nisam osjetila do lakta, otprilike. No, vrepo, pa. I ništa, tu mi još nešto rekao, no ja sjećam se šta. Ja sam rekla u smislu, ja ću da javim njegovima. Mirjana me je nazvala, njegova devojka, da šta radim, rekao, evo me u sobi, jel sedite? Rekao, ne sedim, sedite, kaže. Bilo je pitanje kako joj javiti zapravo, pošto je i srčani bolesnik, nije niko krajnje od njenih. Ne znam, ja sam to uradila otprilike u roku 2 minuta. Daj, nazovemo, tuk, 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 Giza, sedite, Dren je poginuo, dolazimo po vas, kraj razgovora. Kaže, pao je. I tišina, a ja kažem, ko? Kaže, pa Dren. Preko šta ako je pao? Pa ustaće. I onda tišina, i ona kaže, ali mrtav je. Nisam bila svesna. Ne da nisam bila svesna, nije mi doprelo do mozga. Nisam mogla prihvatiti uopšte. Izašla sam napolje, sela sam na stolicu i samo sam gazdi toliko rekla da mi pozove hitnu pomoć i neka kaže da momentalno neka dođu jer imaju srčanu bolesnicu, što je istina, ali nisam imala napad. Jednostavno nisam mogla izgovoriti šta se desilo. Baš sam bila ljuta. Mislim, kako bi mogla da poginem u tom smislu? Uopšte nisam razmišljala o tome da je umrtava, nego nešto mi onako, nešto sam govorila sebi, nije moguće, tu je ona, doće. Međutim, ujutru prvi vesti isto su najavili, normalno da je kad su deca došli već i sve to bilo. Istina, nažalost, strašno. Strašno. Iako se po nepisanom pravilu planinara telo pokojnika ostavlja na planini, Drenovi prijatelji želeli su da ga spuste do kampa 4.
Hteli smo da spustimo telo dole i onda smo tu u stvari bili Peđa, Husein i ja. Sad, Husein, na neki način, da li je to religija, da li je to verovanje, on jednostavno nije pokojnika. No dobro. Peđa i ja smo sa svojim cepinima pokušavali sa tim kratkim užetom malo da ga spuštamo i to je veoma sporo išlo. Umeđu vremenu je do nas stigao od dole jedan od dvojice Amerikanaca koji je doneo uže od 40 metara, pa onaj drugi nije ni poslednji došao do nas. Ali ovaj je došao i rekao u redu, ajde sad, vi ste pod stresom, ja ću da vam pomognem, sad ćemo da ga spuštamo dole. Husein će da nam spušta rančeve, a mi ćemo da spuštamo telo. U tom momentu od gore se vraća jedan Jahan Beg, nosač Francuza. Za Francuze je izneo gore i on je posljedno stradao, taj Francuz. Za Francuze je izneo neku bocu s kiselnikom do određene visine. Francuz je to tamo zamenio, pa se Jahan Beg spuštao dole i prilazio nam i od gore. Jel? I rekao, ajde da vam pomognem. Jer taj Amerikanac, u stvari Šveđanin iz američke ekspedicije, je imao, jel da, to jedno uže, pa smo nekako mislili da bi najbolje bilo, nismo mislili, to je otprilike tako, jel, da dvojica drže jedan kraj užeta, da druga dvojica drže drugi kraj užeta, a da u sredini bude Drenovo telo, da ga polako spuštamo dole. Znači, Peđa i ja s jedne strane, Jahan Beg i Šveđanin sa druge strane, Frederik se zvao, da ga spuštamo polako dole. Ali kako je tu teren bio manje strm, odlučili smo se da ga spuštamo simultano, znači bez nekih postavljanja među osiguranja, nego čisto da ga spuštamo onako dok hodamo, jer je bio teren dovoljno lag. Ali nije to baš bilo tako jednostavno. Umeđu vremenu, kad smo mi njega upakovali malo lepše i krenuli da spuštamo, stigao nas je i još jedan pakistanski nosač, koji je prvo onako bojažljivo išao iza nas. A kasnije, kad je taj teren postao malo blaži, se, da kažem, okuražio i prišao i rekao, ja se izvinjam, kao, meni je strašno, nikad nisam video mrtvog čoveka, pa nisam odmah pritičao da pomognem, ali kao, evo, kao, sabrao sam se otprilike. I on se ponudio kao da i on učestvuje u tom spuštanju. Nama je to, naravno, odgovaralo. Tako smo ga spuštali izvesno vreme, možda 100 nešto metara. I u jednom momentu Jahan Beg je izgubio ravnotežu, okliznuo se i klizao se i otišao. Jednostavno, u jednom momentu iza jednog pregiba nestao je, nije se više pojavio. On je valjda čovjek onako i dalje u tom šoku. Onako okliznuo se i pao na tu padinu po kojoj se kod nas deca sankaju. Mislim, to je smešno izgledalo. Znači, trebao je maltene samo da se zakoči cepinom ili derezama ili bilo šta, ali on je čovjek bio izgleda toliko izgubljen, on je samo ostao tako na leđima da se sulja niz tu, da kažem, smešnu padinu. Mi smo svi vikali na njega kao zustavi se ovako onako, ništa, on je samo onako otklizao dole i onda je sleteo sa tog grebena dole niz Liticu od par kilometara. I u tom momentu kada je još jedan čovjek nastradao prilikom spuštanja tela pokojnika, onda smo odlučili da to je sad kraj, to sad više nema šta da se razgovara. Jednostavno, niti nas trojice možemo dole da ga spustimo, niti sad to sve, posle svega toga ima smisla. Telo smo malo pomerili u stranu, uvili ga u zastavu, ostavili ga tamo. Znači, to je već bila druga žrtva u kratkom vremenskom periodu. Ono što se kaže, odneo vrag šalu totalno. I onda smo odlučili, znači, Fridrih je rekao kao, ne vredi više. Znači, kad ti neko pogine dok spašavaš nekoga, to je katastrofa. Onda smo odlučili da ga ostavimo tu gde, malo smo ga pomerili sa tog glavnog grebena kud ide staza, da kažem. On je ostao onako uvezan na tom nekom armofleksu, prekriven zastavom i osiguran onako na cepin. Vest o tragičnoj nesreći jednog od najboljih sportista kako Srbije, tako i Subotice, ubrzo se čula i u domaćim medijima. Na kraju se taj neki moj prvi dan, planirani prvi dan godišnjeg odmora, 1. august, ako se dobro sećam, pretvorio u praktično dan kada smo svi mi u ovom gradu i u Srbiji dobili jednu lošu vest da je naš sugrađanin nastradao.
i na kraju nam nije ništa drugo preostalo nego da se opet svi angažujemo i da taj neki posao koji je opet bio zahtjevan sam po sebi, povratak jedne takve ekspedicije posle jednog takvog događaja učinimo pre svega njima što lakšim. Bio sam na moru i nisam mogao da spavam, dakle, kao neki predosećaj, i onda sam pokušavao da ubijem to vreme, dakle letnju noć, i onda sam pogledao telefon i vidim da ima neke propuštene pozive sa vrlo čudnih brojeva, što mi nije dalo dodatno mira, pa sam se kopčajući na internet zapravo saznao sa internet stranice Radio Subotice da je negde oko, mislim da će slagati, ali oko 2:30 ujutru sam pogledao i saznao. Pokušavao sam onda da zovem taj broj sumnjajući upravo ono što jeste bilo istina, da je poziv bio iz baznog kampa sa satelitskog telefona, međutim te telefone ne možete nazvati nazad, zapravo sam ostao uskraćen sve do sutra za neke punije informacije, onda sam vrlo brzo stupio u kontakt sa Planićevom sestrom Aidom, koja je iz Novog Sada pokušavala i uspjela da komunicira sa ostatkom ekipe koji je bio u baznom kampu. Desetak dana nakon nesreće, vojvođanska ekspedicija vratila se u Srbiju. Svi osim jednog. Na aerodromu nas je dočekao gradonačelnik i ja sam mu večno zahvalan za to. Dočekali su nas naravno brojni prijatelji, rodbina. Ja sam svo vreme čekajući da se spuste u bazni kamp, a zatim da dobiju let koji bi bio adekvatan prema Beogradu, bio u vezi sa Aidom koja je komunicirala i lično sam sa Miodragom Jovovićem komunicirao, čekajući zapravo da vidimo šta i kako će se dešavati po povratku. Neka prirodna i emocija i prirodno stanje je bilo nakon svih tih uspješnih ispraćaja naših ekspedicija, naših planinara, da prosto i u toj prilici budemo zajedno. I zaista jedan čudan osjećaj, ali potpuno jedna želja koja je bila krajnje iskonska, da sve te ljudi koji se vraćaju zagrlim i na neki način prenesem tu jednu jaku emociju koja je svo vreme trajala. Desilo se na kraju ono što niko od nas nije želeo, a to je da jeli predstavnici lokalne samouprave na Beogradskom aerodromu sačekaju ekspediciju i da jednostavno sa njima podele svu tu tugu koju su oni sa sobom nosili i doneli nazad. Tako da, eto, mislili smo da će to biti još jedan lep razgovor negde da li u mom kabinetu ili u nekom drugom, da će nam oni prepričavati doživljaje i da ćemo sa zadovoljstvom planirati neke nove poduhvate, ali na kraju, eto, ispalo je onako kako niko to nije želao. Ja sam, naravno, krenuo i pokušao i poželeo da im objasnim ono što se desilo, što je onako teško i samo sebi razjasniti, a ne drugima. Zanimalo me jeste u smislu kako je to moglo da se desi. Pošto znam koliko je pažljiv, pošto znam koliko je bio pripremljen, znaš, i ne želiš zapravo da zamišljaš tu sliku. Ne znam, teško mi je da uopšte definišem osjećaj, šta sam ja tada osetila. U svakom slučaju, te činjenice da smo iznali, naravno još iz Pakistana, još sa Karakoruma smo one najbitnije činjenice putem tih elektronskih veza putili najbližima, a onda smo o detaljima razgovarali kada smo se vratili sa njima. Ja sam ga pitala otprilike da Snoopy ostao sa njim, imao je neku figuricu Snoopy-a što sam mu dala, što je nosio. I ono, to je bilo moje pitanje, bez vas. To mi je bilo važno. Pitali su me da li hoću da ga se donese. Ja sam odmah rekla ne. Nekako u duši mi je on tamo i ja znam da je on tamo. I on tamo treba da bude. Ne bi imala poverenje, meni njega ne bi pokazali, neko oproste, ali ne bi imala poverenje da li je to on ili nije. A ja tamo ne mogu da odem. Ja sam prihvatila njega tamo. Tamo gdje je išao, zašto se borio, zašto je život dao, nek ostane tamo i nek tamo počiva u miru. Nakon povratka u velikoj većnici gradske kuće u Subotici, održana je komemoracija poginulom sportisti. Jako lepo su izorganizovali, strašno, ako se to može se lepo nazvati, jer to je lepo bilo. To je bilo počastovano, to je bila ova slika što je iza mene je bilo gore stavljena. Ispred njega je bilo 32 bež ruže, što je
Ja mislim da je to gradonačelnik ili ko je to, ne znam ko je to. Ja ne, bilo je sve spremljeno kad sam ja došla. I pa bilo je jedno 400 ljudi sigurno. Pre svega su se na toj komemoraciji obratili njegovi saputnici sa te ekspedicije i sa nekih prethodnih predstavnici udruženja, zato što smo smatrali da je to i najlogičnije da se upravo obrate oni ljudi koji su ga najbolje poznavali. Uspomena na Drena treba da ostane večna. Jedan od načina jeste podizanje spomenika u Dudovoj šumi. Naša želja je da u Dudovoj šumi, na mesto gde je on, gde smo mi zajedno trenirali, podignemo spomenik koji će biti i omaž svim tim stremljenjima ka visini. Pre svega, želi bismo da to bude uspomeno na jednog sportistu koji je beskompromisno davao sebe do kraja u želji da ostvari svoj cilj. Želi bismo da u Dudovoj šumi napravimo spomenik koji će imati umetničku vrednost i biti samo na ponos ovoga grada. To je naša želja što se tiče Dudove šume i tog spomenika Drenu Mandiću u Dudovoj šumi. Želi bismo da napravimo spomenik primeren onome što je on činio i primeren ambijentu Dudove šume. Prošlo je godin i po dana, mi bi volili da, ako ne pre, bar sledeći godišnjici 1. augusta bude spomenik podignut u Dudove šumi. To za sada stoji. To je do grada, u suštini, u pitanju su financije. Mesto je određeno, znači platu u Dudovoj šumi ispred dečijeg igrališta. Nacrt spomenika je napravljen, odnosno kako će da izgleda, bit će jedan bronzana skulptura, veoma simbolična, lepo osvetljenje, tako da ceo deo Dudove šume zapravo će da dobije neko obeležje. Mislim da grad mora da uradi nešto da obeleži, da neke buduće generacije, možda neki budući alpinisti, znaju za Drena Mandića i za uspehe koje su subotički planinari postizali do sada. Koncepcija čitavog tog spomenika je da praktično ti svetlosni efekti daju najveći značaj tome. Dudova šuma je odnedavno lepo osvetljena, ali će ti neki svetlosni efekti i reflektori sami po sebi, kada se usmere sa svih strana, oslikavati u tami vrh jedne planine, a tu će biti postavljen spomenik, pa će se tačno izmeriti da taj spomenik bude tačno na vrhu te planine, da bi se postigla ta neka simbolika, zato što je Dren je ostao gore, da se nekako iza svakoga, ako možda nije upućen u meri u kojoj smo svi mi, koji smo učestvovali u toj priči, da mu na prvi pogled bude jasna asocijacija da je to spomenik nekom alpinisti i nekom planinaru. Onda sam čitala njegov dnevnik što je pisao, kratko je on pisao, između ostalog jedno što me onako iz svih tih bola me diglo, kaže, evo sedim na visinu mog Brudbika. Ja sam shvatila šta to za njega znači, jer prošle godine je osvojio Brudbik, a sada je bio ponovo na toj visini samo na K2. On je napisao velikim slovima, sve s malim slovima, a velikim slovima moj Brudbik. On je to tad mi je bilo ono koliko on stvarno želeo i voleo i radio je što je volio i želeo. Da je on živeo za to. Ono što mene uopšte nije iznenadilo jeste upravo istina rečenica da oni ovoga puta imaju, da tako kažem, želju više, a to je da se i osvoji vrha i da prođu još jednom pored mesta gde su ostavili Drena po tim nekim planinarskim običajima, kako se to i radi. K2 je tamo, to je planina koja će kad tad biti ispenjana od strane nekog iz Srbije. Da li ću to biti ja ili neko drugi, to je manje važno, ali sigurno će se jednog dana zastava zemlje zavioriti na tom vrhu. Ja očekujem da će ljudi koji su i dalje u klubu pokušati to ponovo, verovatno baš u spomen na Drena. Kad bi rekla da
stanu, neka ne stanu, neka idu. Neka se bore dotle dok ne budu priznati kao planinari, kao pravi sport, planinari, ne ekstremni sport. I neka izbore za u čast onima koji su ostali. Nije samo moj sin ostao tamo, puno njih. Mnogi su tamo poginuli i mnogi se i dalje penju. To je jednostavno tako. To smo mi znali pre nego što smo krenuli. Pa mislim da i K2, a prevashodno Dren zasluži da odemo. Ponovo. Ne znam, kad vratiš film, opet bi mu rekla idi, nemoj da ostaneš kući, mislim. Naravno da treba da ideš. Znaš, i mislim, ne znam, ponosna sam na njega s jedne strane, s druge strane sam ljuta što se nije vratio. Eto, tako neke ono, suprotne misli i osjećanja. Ne, Planinarski savez koji je pokrenuo ovako nešto sigurno nije odustao ni od vrha K2. Ne, ne može to tako.